Mene čestitam. Hvala. Ja bih rekao da je ovo danas bilo u tvom znaku, dva si namestio, treći dao majstorski, četvrti Spasić. Predivna atmosfera u slačionici, da se nadamo da će tako biti na proleću. Naravno, ovo je uspeh, veliki uspeh, pogotovo pošto je ovo izuzetno mlada ekipa. Ja imam 24 godine, a danas sam bio drugi najstariji igrač posle kapitena, tako da ovo je uspeh svih nas i ja sam prezadovoljan kako je išla ova polusezona. Sljedeća će biti 100% još bolje, garantujem to. U početku su neki malo osporavali dok niste krenuli da dajete golove, da rekao bi. Pa jeste, u početku neki nisu verovali u nas, sad nadam se da svi veruju, malo je bilo teško u početku, svaki početak je težak. Međutim, rekao sam i malo problem, mlada ekipa, treba to komponovati. Trener Aleksić fenomenalno radi s nama, njegovi saradnici odlično je ukomponovao ekipu, tako da nismo džabe mašina, kako to kaže, za gol. Pirgose ste vratili, što je takođe bitno. Da, da, ja se nadam da će od naredne polusezone na proleće biti još više ljudi, pošto evo danas je bilo prilično mali broj ljudi, ne znam zašto, ali nadam se da će proleće biti više navijača i mislim da je ova ekipa zaslužila to. Denis, čestitam. Hvala puno, stvarno.